Dobrodošli poštovani gledalci. Nešto mi je leva ruka jako teška i zvecka, a to su medalje od svih zlata. Vidim samo jednu, je li to srebrna beše? Jeste. Jeste, srebrna. Evo, pogledajte, ovo je devojčica koja je osvojila sve ove medalje, a također i ovaj pehar na državnom prvenstvu za mlađe pionire. Najbolja plivačica 12 godina, Beograd 2015. godine. Teodora Der, dobrodošla, i Milan Jovanović, dobrodošli. Bolje vas naš. Kako ste, Teodora? Hvala, dobro. Reci mi, hvala na pitanju ovo kada držim u rukama, pošto ja sam bivši sportista i znam kakav je osjećaj kada dobiješ jednu medalju, a kamoli 2, 4, 6, 7 medalja i jedan fantastičan pehar. Kako si se ti osjećala? Odlično. Odlično. Da. Koliko je bilo takmičara? Koliko je bilo? Puno. Puno je bilo, puno. Jeli? Znači, konkurencija je bila jaka. Preko 100 si. Preko 200 je bilo. Preko 200. Da. Ajde, Milana, reci mi, koliko je to komplikovano, ili ajde da kažem, neću reći komplikovano, lako od jednog deteta od 12 godina napraviti najboljeg plivača, državnog prvaka i da osvoji toliko medalja? To je višegodišnji proces. Ništa se ne može uraditi preko noći i plivanje je jedan zahtjevan sport gde za vrlo malo napretka u sportskom rezultatu morate uložiti jako mnogo truda. Znači, to su deca koja su posvećena plivanju, posvećena sportu. Pre ovog državnog prvenstva ta deca su provodila na treninzima, znači zadnjih 3 nedelje, zadnje 4 nedelje, 7 sati u treninzima. Znači, 3 sata pre podne, 3 sata posle podne, između toga 3 puta nedeljno suvi treninz, znači 7 sati dnevno da bi se došlo do takvog rezultata. Znači, taj posao ne može da se radi ako se ne voli. Jeste komplikovan, jeste naporan, jeste dugotrajan, jeste težak, ali na kraju, posle kada dođete u ovakvu jednu emisiju sa ovakvim priznanjima, onda da, je zadovoljstvo definitivno ogromno. Jeste da su deca posvećena, to stoji. Mislim, deca su, što sam rekao malo pre, kao sunđeri, vrlo upijaju, apsolutno sve, nije mi teško reći da neke stvari durade da bi bili dobri, ali opet, treneri su ti koji će, odnosno deca dolaze zbog trenera. Znači, ako ti nisi dobar trener, deca automatski prepoznaju i neće, naravno, niti da se trude i ne bi ni dolazili. Koliko ti imaš uspeha što se same dece tiče, pošto ti i ja se opet i poznajemo tu preko tog nekog sporta i znam da imaš jako puno deci, da radiš jako puno sa ljudima, koliko su tvoja deca uspešna na tim saveznim velikim takmičenjima? Pa prvo, ja radim sa najmlađim kategorijama. Znači, radim sa decom od škole plivanja, znači od neke 4. godine, u sportskoj školi isto sa decom od 4. godine, pa do neke 13. 14. godine, kada već oni moraju da uđu u jednu fazu sporta gde se radi jedan na jedan. Znači, jedan trener, jedan plivač. Jasne. Znači, do te neke faze ja radim sa plivačima. Znate kako, vi kada radite sa takvim kategorijama dece, vi deci u stvari postavljate standarde. Oni kada dođu na bazen, oni vas prvo na bazen, u fiskulturnu salu, nebitno, oni prvo vas pogledaju i na osnovu onoga kako se vi postavite prema njima, šta vi možete da uradite, koliko ste vi vešti i spremni da prenesete vaše znanje na njih, vi ćete njih tako pridobiti ili odbiti od sebe. Jasne. Tako da je trener taj u stvari koji kreira kompletan ambijent u kom se dete dobro osjeća ili se ne osjeća dobro. Mm-hmm. Ako napravite dobar ambijent, ako ste stručnjak za to da napravite dobar ambijent, dete će vam ostati. Jasne. Ako je to loša atmosfera, dete će otići na neko drugo mesto. A svi misle da kada se kaže plivanje, da je to samo bazen i da je to voda. Naravno, ti držiš i u fiskulturnoj sali i to vrlo jak trening. U čemu se radi? Kakvi su to treninzi u fiskulturnoj sali? Radi se o tome da svi vrhunski plivači od 30% nekih svojih ukupno sati provedenih u trenažnom procesu realizuju na suvom. Znači, to su treninzi na suvom gde se radi neki opšti fitness, gde se radi na njihovoj, radi se kardio treninzi, radi se na elastičnosti, radi se na skočnosti. Otklanjaju se određene stvari koje se ne mogu uraditi u vodi. Mm-hmm. Naprimjer, kod starta je vrlo važno, kod okreta je vrlo važno da deca imaju jak odraz. To se ne može uraditi sve na bazenu. Jasno. Drugo, sala je jedan ambijent gde vas deca sasvim drugačije prihvate. I onda možemo da radimo neke stvari i na psihološkom planu, gde nema jeke, gde nema buke kao na bazenu. Jedan zatvoreni prostor gde se vi u potpunosti možete posvetiti detetu, privučete detetovu pažnju i ostvarite naravno taj cilj. Tako da, suvi trening je nešto što smo mi počeli da radimo unazad nekoliko godina i vrlo očigledno da daje dobre rezultate. Nismo mi izmislili toplu vodu. To je nešto što velike plivačke nacije rade sa svojim ekipama
dugo godina. E, sada smo mi taj model počeli da primenjujemo i na mlađim kategorijama. Tako da radimo puno elemenata atletike, puno elemenata gimnastike, znači jedan opšti fitness kod dece i to se naravno preliva i u bazen. A Teodora, koliko je teško sve to da uklopiš i školu i treninge na suvom i treninge u vodi? Da li ti je teško? Da li ti je naporno? Jeste, mnogo je teško. A koji ti je najomiljeniji stil plivanja? Crawl. Crawl. Da. I da li si u tome pobedila? Jesam. Samo znači crawl? Da. Jel' tako? Ti 12 godina imaš. Jeste. Zašto plivanje? Zašto si izabrala plivanje? Pa... Šta ti se sviđa, eto je tako da te pitam, šta ti se sviđa u plivanju? Pa u plivanju mi se sviđa sve, s obzirom da treniram još jedan sport. Dobro. Ali stvarno sve mi se sviđa u plivanju. A koji sport još treniraš? Klizanje, umetničko. Pa to je velika razlika, umetničko klizanje i plivanje. Pa svaka ti čast. Da li, kada umetničko klizanje, kada imaš treninge, da li mešaš treninge sa plivanja ili obrnuto? Pa, da. Da, stvarno? Da. Šta ti trener kaže? Jel se ljuti? Onako. Onako. Koliko je, Milane, teško dete koje je aktivni sportista i eto, sa ovim silnim medaljama, fokusirati ga na još neki sport, kao što nam je sada Teodora rekla, ili to se kod dece zna pomešati vrlo brzo? Saradnja sa klizačkim klubom, napravili smo neki prećutni dogovor. Da nam se treninzi ne kose. Aha, dobro. Znači, ono što rade treneri na klizanju, da ima smisla kod plivanja. Tako da je ona izuzetna što se tiče odraza, što se tiče skoka, što se tiče tog nekog odgurivanja od zida posle svakog okreta, ona je tu izuzetno jaka, a to su radili treneri na klizanju. Znači, oni imaju puno tih vežbi na suvom koje su vezane za odraz, za skokove, ona sad smeje, zašto se ja ljutim? Ljutim se kada dođe sa upalom mišića. Jasno, naravno. Onda posle njenog razgovora i roditelja sa tim trenerim u klizačkom klubu, mi smo nekako našli kompromis da prosto u nekim fazama treninga, kada je važno da ona bude odborna i spremna za određene trke, ne bude. Nažalost, ne znam, njoj je srce u klizanju, da se ne laže. Njoj je srce tamo. Pa devojčica je na kraju krajeva, ajde, tako da kažem, u klizanju mi nekako malo i ženski i više sport. Jeste, ali je problem što mi u Subotici led imamo, da se ne lažemo, volim ja led. Imamo led tri meseca godišnje. Što se bazena tiče, ona je tu vrlo uspešna, vrlo je talentovana i imamo vrlo ozbiljne planove što se nje tiče. Tako da je u stvari... Sad neće sam ljutiti valjda trener iz klizačkog kluba, znači klizanje je sport broj 2, ali zahvaljujući njima i njihovom radu, tako nekoj zajedničkoj saradnji, ona je ostvarila ovo sve što je. Ja puno dajem, ja i svi saradnici moji koji rade sa tim uzrasnim kategorijama, dajemo puno značaja toj sportskoj svestranosti. Znači nije dovoljno da dete bude samo dobar plivač. Da, znači to dete mora da zna, ne mora da bude vrhunski klizač, ali ako je vrhunski plivač mora da zna još nešto. Tako naravno. Da ćete vi, kada uđete u taj jedan ozbiljan svet plivanja, u kakvom je sad Teodora i čitava generacija te dece iz Spartaka sada, vidjet ćete da su oni vrlo vešti i u drugim sportima. Znači oni gde god se pojave, oni bi bili negde u vrhu. I što se tiče fudbala i što se tiče rukometa, jeste, naravno. Znači vrlo je ovaj, dajemo na toj multidisciplinarnosti, dajemo dosta značaja, tako da i sam taj i fitness i ti trenizi na suvom, ja verujem da bi oni bili uspešni i gimnastičari, da bi bili uspešni i atletičari, i tako da su onako vrlo, vrlo, vrlo spremni sportisti. I za kraj, ona je u nekim osetljivim godinama, tu su deca u osetljivim godinama, 12-13 godine po BFT, naravno, ona je devojčica. E sad, kako da napraviš komparaciju između disciplinovane devojčice i disciplinovanog dečaka? Sa kojima je teže raditi? U tim godinama nekim. Pa ja ne mogu da kažem da je teško raditi sa jednim i sa drugim. Prosto je to tako, oni se biološki razlikuju. Devojčica od 12 godina nije isto što i dečak od 12 godina. Naravno. Od prilike se negde sustignu oko 17. godine. Znači, do tada su devojčice u prednosti, već negde tamo u juniorskoj kategoriji, tu su negde i mentalno i fizički su u nekom istom nivou. Nije teško. Vi morate postaviti zahteve pred devojčice i postavljate zahteve pred dečake. Postoje tu određene stvari u kojima se priča u četiri oka sa devojčicama, o kojima se priča o dečacima. Malo pre bila ta, ne znam koja je ova gospodja koja je bila... Suzana, da, ali sam se prosto prepoznao u nekim njenim rečenicama. Prosto morate da priđete svakom detetu individualno. Plivanje je individualan sport. Naravno. Svakom plivaču morate individualno da priđete široka jedna lepeza znanja
mora da postoji kod trenera da biste vi njih ubedili da se time bave. Zamislite vi nekoga ko 4 sata dnevno broji samo pločice. Tako da su to izuzetno intelektualno jaka deca, psihološki fantastično pripremljena. Posle svake trke koje su izgubili, samo se malo se naljute, malo izgalame, kako nisi htjela da pričaš sa mnom na 400 kad si izgubila. Da, na državnom prvenstvu izgubila jednu medalju, znači jedna medalja fali. Bila je, jedno četvrto mesto je zauzela. Posle te trke ni sa kim nije htjela da razgovara, 5 minuta. Posle tih 5 minuta se ona spremila, uskočila u bazen kada je bila štafeta i bila još jedna zlatna medalja. Znači, treba imati snage, mentalne snage, da se sva ta opterećenja, veliki su zahtevi postavljeni pred tu decu, prosto je sistem takmičenja takav, ja se sa nekim stvarima ne slažem, ali prosto moram... Ako želi čovek i osoba, dete, da bude profesionalni sportista jednog dana, mora apsolutno od malena da se pripremi za nedaće, sve što im se sprema. Ja bih vam se zahvalio što ste gostovali. Teodora, želim ti, ovo je malo medalja, želim ti 50 puta više medalja i nadam se da ćeš da izabereš plivanje, jer koliko poznaje Milana, Milan je vrhunski trener, naravno i što se tiče samog klizanja i da tu isto skupiš neke medalje. Mislim, Milane, ovo je i tvoj ujedno uspeh, nisu to samo njene medalje, nego to su i apsolutno i tvoje. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste gostovali u mojoj emisiji i nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom sa nekom malo većim pehalom, većim medaljama, nešto, ali ćemo biti u kontaktu. Hvala vam puno što ste bili moji gošći. Hvala vam.